Ove nedelje i u vrtiću Ciciban mališani i vaspitači uložili su veliki trud kako bi na najbolji način obeležili Dečiju nedelju. Roditeljima su priredili izložbu na koju su i nas poveli. Neki od njih su i objasnili kako izgledaju njihova mala umetnička dela. Svi su crtali. Zajedno svi smo crtali. Šta ste crtali to? Pa crtali smo, sva su deca crtala, crtali smo konje, crtali smo cvetiće, crtali smo tako svašta nešto. Ima puno boja i puno plastelina imamo i crtali smo sa nekim štapićima i šaker. Nekad smo crtali sa temperama, tamo su crteži, a ovde nešto piše. Poslednje lepe oktobarske dane roditelji čije deca idu u ovaj vrtić iskoristili su da urede dvorište i naprave poligon. Jelena Milosavljević dala je svoj doprinos ovoj akciji kako bi njena ćerka i ostala deca imali dodatno mesto za igru. Naša deca veći deo svog aktivnog dana, to je budnog dana, provode u ovom vrtiću, pa je lepo odazvati se. Naravno, koliko nam sredstva dozvoljavaju da napravimo ovako neki lep poligon. Drago mi je da imamo ovakvih akcija, drago mi je što su roditelji u ovolikom broju odazvali. Ja sam uvijek tu da podržim ono što možemo mi mame od ovih prljavih poslova da uradimo. A vidim za sada bar ste jedini, da li će još neka mama doći? Pa ja se iskreno nadam, ali eto ja sam im verni predstavnik mama ovaj put. Prema rečima vaspitača iz ovog vrtića, na izložbi su prikazani radovi koji su nastali 2. juna kada je u ovom objektu organizovana likovna kolonija. Deca su radila različitim likovnim tehnikama u sva tri naša dvorišta. I ovo je samo deo radova koji su trenutno na našoj izložbi, koja nam je porodica Obućinski ovoga puta uramila i kako budu uramljivali sledeće radove, tako ćemo dodati i ostatak. Ja ću samo da se zahvalim roditeljima koji se uvek odazivaju svakoj našoj akciji. Koje god prirode bila, čak evo vidite i ovi radovi koji su u toku, zaista inicijativa roditelja i za nabavku zemlje i za realizaciju samih radova. Do kraja nedelje u vrtiću Ciciban biće organizovane brojne aktivnosti, priredbe, koncerti, druženje sa mladim muzičarima. Deca će obići i Muzej vazduhoplovstva u Beogradu.